se prati svetsko prvenstvo u fudbalu. Hoćemo. Kakve su vaše očekivanja po pitanju prezentacije Srbije? Grupa da se prođe ovako. Da ćemo pobediti. Mislite da možemo daleko da doguramo? Pa da ćemo proći grupu, sigurno. Nadam se da ćemo pobediti. Da li mislite da možemo proći grupu? Pa evo, za to bacam kvotu. Ne. Naravno. Kako su vaše očekivanja po pitanju? Pa osvajamo lagano. Lagano. Pobjeda lagana, bez, mislim. Treba da navijamo za našu državu, treba da pobedimo. Oh, I don't like football. Prolazimo grupu. Prolazimo grupu. Da, bit ćemo grupu. Su moje očekivanja i mojih kumova i šta znam. Mi očekujemo da igraju korektno, pošteno, žestoko, muški. To su naše očekivanja. A dok me stignu, nije toliko ovaj, meni bar nije bilo. Da li možemo u prvom kolu protiv Brazila da napravimo neku senzaciju? Možemo. pa mislim da možemo ovaj godin, šta ja znam. Bolje nego prošli put. Da li imaš nekog svog favorita? Pa Srbiju. Finale. I, naravno. Finale nema šta, pre sve. Velika, ali lopta je okrugna što ti. Pa drugi krug. Drugi krug. Da li imate nekog? Više, ali ne znam, teško. Pa nadamo se će prođe grupu. Srbija sve 100%. Ubeđen si? Da, 100%.